Nastavljamo naš jutarnji program, čiji su glumci, meni nešto smešno. Padne, evo, kolege su tu, da najavim, Peđa Damjanović i Ognjen Drenjanin. Dobro jutro. Dobro jutro. Peđa, nismo se vidjeli. Ima jedno dan, dva. Ima jedno pola dana, da, tako je. Šta ima novo kod vas? Evo, pričamo o Obrenovcu. Obrenovac je startovao jedan sjajan primer kako, pa da kažemo, jedan srednja veličina opština, ima snage, volje i novca, a pre svega želje, da napravi pozorište, profesionalno pozorište. Oni nisu to imali, imali su kulturu gledanja predstava i dovođenja i gostovanja i tako dalje, ali sada imate svoju kuću. Da. Nemamo Dobro novca. jutro, pre svega. Dobro jutro. Nemamo novca, ali imamo volje. Došli smo ovdje da tražimo novac. Imamo novca. Gde su glumci, tu pade neko češkanje. Imamo novca, da, eto. Pa mi smo se svi iznenadili pre par mjeseci kad su nas okupili da nam predstave tu ideju tog profesionalnog pozorišta, prvog profesionalnog u Obrenovcu. I nismo baš bili sigurni da će to tako i da se sve realizuje, da se desi, ali eto, nakon nekoliko mjeseci smo i mi i oni dokazali da se to desilo. Pa smo 22. marta zvanično otvorili Obrenovačko pozorište predstavom Bez pogovora Ognjen Drenjanin i ja. Pre toga smo imali mi također profesionalnu predstavu. U pitanju je dečija predstava Maza i Lunja, koja je sad već jako dobro poznata svim malim Obrenovčanima, Malisanima. Jer htjeli smo prosto da ovu sezonu nekako prošaramo, da bude raznoliko, da prođemo kroz razne neke žanrove. Pa smo naravno krenuli od dece jer su deca najbitnija. Naravno, najbolji put je da se stvara publika, da se radi sa decom. Upravo tako. I onda smo, kažem, krenuli sa tom predstavom Bez pogovora, sad idemo dalje, nestajemo, već za nekih 10-ak dana počinjemo novu predstavu, Bulevarsko pozorište u pitanju, znači urnebesna komedija, igraće također Ognjen Drenjanin, Nataša Aksentijević i ja. Imamo još jednu glumicu koju držimo u tajnosti, režirat će rediteljka Nataša Šević i to ćemo onako sada zapečatimo kraj sezone, zato što ljudi sada ipak najviše vole te neke jako dobre i vesele komedije, a onda nas čeka, čim to završimo, negde krajem, sredinom juna će ta predstava da izađe, da ugleda svetlost dana, a onda idemo sa spektaklom, u pitanju je Nušić, Sumnjivo lice, u režiji Marka Jovičića, radimo musical, veliki musical, gde će, kako je nama rečeno, biti 60 ljudi u svakom trenutku na sceni. A sad ti vidi. 60 ljudi, treba sakupiti to u Obrenovcu? Sakupljeno već. A vi to napravite probe ovde, pa se igra tamo, ili se proba sve u Obrenovcu? Sve ćemo probati u Obrenovcu, da. I koreografske probe ćemo imati tamo, i pevačke, i ove naše glumačke, zato što je veliki projekat i radit ćemo nekoliko mjeseci. Ognjene? Naše pozorište ima sve uslove da izgura jedan takav projekat i to je još jedan od razloga zašto smo se uopšte i odlučili na ideju o otvaranju pozorišta, pošto naša velika sala može da stane stvarno rame uz rame sa najopremljenijim salama u Beogradu. A i eto, nakon Maze i Lunje mi smo negde vidjeli da smo kao ekipa u stanju da produciramo profesionalno pozorište i eto, onda je neki logičan korak bio da probamo da postavimo sve to na noge. I eto, komad Bez pogovora u kom igramo Peđa i ja, imao je već nekoliko izvođenja u Obrenovcu, sljedeće je zakazano za... I tu imate ozbiljnog reditelja. Tako je, Vida Ognjanović je režirala predstavu. U utorak u 20 časova igramo u Obrenovcu, a u sredu u 20 časova smo u Beogradu u ustanovi kulture Vlada Divljan. To nam je prvo gostovanje, pa eto ja pozivam sve one koji... To je bivša Palilula, u stvari i dalje je Palilula, sada zove zato što ljudi malo mešaju. Tako je, već svi znaju da Palilula deli karte, karte su besplatne za sve njihove pozorišne predstave. Tako je. Mi već sad posle ovog gostovanja idemo u Palilulu, imamo probu upravo Maze i Lunje, igramo u 12 časova. Nisam siguran da li ima još karata, ali... Ja mislim da nema. Ja mislim da nema, da. Da, ali eto, za 24. verovatno ima još vremena, pa ima karate. Tako da 24. u 8 sati, Palilula, Vlade Divljan, Bez pogovora. Pozorište vam je mlado. Kao i mi. Tek je u povoju, onako, bepče, što bi se reklo. Probali ste već neke žanrove, šta kažu, pošto glumci kad se skupe, oni odmah idu na, i sam si rekao, urnebesna komedija, to ljudi hoće da gledaju. Ali da li se pokazuje, šta se zapravo pokazuje sada u tom novom pozorištu? Da li su ljudi više zainteresovani, imate i dečiju predstavu, imate i dramu, imate i komediju, i bulevarsku, i nešto klasičniju.
šta se najbolje, šta ljudi najviše vole da gledaju? Nije uvek urnebesni smeh, neka mera. Tako je. Mi nismo zapravo stigli još da ispitamo šta vole, jer smo im ponudili do sada koliko, 2 predstave. Možemo da se raspitujemo što i radimo usput u pauzama proba i tako dalje, ali na ove 2 predstave su jako dobro odreagovali. Ja sam se, na primjer, iznenadio da na ovu našu predstavu bez pogovora, koja ipak nije bulevar, nema veze sa tim, malo je umetnički i tako dalje, da su jako dobro reagovali. Nema tako mnogo, više neka onako drama nekog kamernog tipa, ali interesovanje vlada veliko. Imamo sad, eto kažem, i to jedno gostovanje sad zakazano, i igranje u Obrenovcu, i u maju ćemo sigurno barem jednom igrati u Obrenovcu, zato što je interesovanje veliko i prodaja karata, eto ide Mi smo za premijeru prodali nekoliko dana pre. Nama je premijera bila rasprata za 2 dana. Zatim ovo sledeće koje igramo 23. takođe, nešto možda ostalo sad još nekoliko karata, tako da očigledno hoće bez pogovora, da. Kako reaguju Obrenovčani? Jesu li ponosni? To je jedna velika stvar za jednu opštinu. Napraviti profesionalno pozorište, to ne može svako. Pa naravno da su ponosni kad se desi tako neka velika stvar, pogotovo u ovom trenutku gde baš ne niču pozorišta u svakom gradu i na svakom koraku. A i pokazuju na taj način što dolaze, hrle dolaze da gledaju, bilo dečije predstave, bilo predstave za odrasle. Taj dom kulture isto, ja nešto nisam godinama tamo odlazio, ali sad posle ovih meseci koliko radimo... To je bila i poplava, ona je posle rekonstruisano. To je sve renovirano, pristojni uslovi. Fantastični uslovi u svakom smislu i za glumce i za svakog drugog ko tamo boravi. Taj dom kulture, u stvari, a deo Doma kulture i pozorište, to je krcato prepun u toku dana. Tu su razne aktivnosti, deca imaju i školice, glume, plesa, svakako neke radionice, tako da je to baš vrlo aktivno cijelo pozorište. Šta radite van ovoga? Imate, što bi rekli mladi glumci, imate tezge reke? Da, imamo tezge, pa to više nisu tezge. Evo sada smo ovih dana završili ovde, jer televizija Happy jako dobro sarađuje sa Dexinom, da. I imali smo prvo jako uspešnu i premijeru. Ali životni vek u bioskopu Aladina, koji je nedeljama bio najgledaniji film je bio. Najgledaniji animirani među filmovima. Animirani. Nedeljama veliki broj gledalaca je imao. Mislim da je još uvek u bioskopima, a imali smo premijeru pre mesec dva. Jeste, ja sam vidio skoro. A sada radimo takođe u studiju Happy-a, a za Dexin novi dečiji film. Tako je, Manu Munja se zove i on će izaći, ja mislim, 9. maja premijera. Lena Kovačević je dala glasove, Ognjen, ja, naravno kolege sa Happy-a i ne znam da li nekog smo možda zaboravili. Dobro, sad ako krenemo da nabrajamo, sigurno ćemo nekog izostaviti, tako da... Dobro, vidim da u poslednje vreme kolege preuzimaju primat od ovih sa estrade, dosta se ide u inostranstvo. Imate neke planove za neku Australiju? Imam baš, kako znaš. Kanadu, za Da, preupravo sa predstavom sa kojom sam gostovao juče u tvom rodnom gradu, u Boru, gde smo se baš iznenadili. Publika ti je fantastična tamo. Oni su sve vreme... Mi imamo jednog vozača, Dulenceta, koji nama sa strane broji aplauze i broji koliko su se puta ljudi nasmejali. U toku jedne predstave. Da, juče nam je nešto davao izveštaj na kraju. Preko 25 puta aplauz, veliki, mali, srednji, nebrojeno osmeha, smehova, tako dalje. Imate čovjeka koji vodi statistiku. Da. I publika je fantastična. Bila je krcata sala, što nije retko za našu ovu predstavu. Ali kao da su na dugme, oni su se svi, nije kao smeje se pa kao hi, smelju se, nego su se svi u istom trenutku kad krene smeh, cijela sala se... Znači pismena publika koja zna gde, šta, kako... Ustali su na kraju, nagradili su nas fantastičnim aplauzom, stvarno ovim putem im se zahvaljujem, svaka im čast. Sa tom predstavom, Zašto i kako ubiti muža, Urnebesna komedija u pitanju, rekao sam već Nataša Aksentijević, ja idem u Australiju. Ali se još ne znamo datum, polako ima vremena pa ćemo najaviti to. Ali idemo, već smo išli Crna Gora, Bosna, opet sad sledeći mesec idemo Crna Gora, Bosna, sve tako u krugu. Sjajno. Evo za sam kraj, ja ne mogu da ne pitam šta rade mladi glumci, mladi umetnici u Srbiji. Evo svi pokušavaju nešto, jedno 30 godina se pokušavalo da se uđe u institucije. Onda neko uđe u Narodno, u atelje, ovamo, onamo i onda kreće u tezge, pošto više ne može se živi od plate. Čujem da se beži, svi bi da izađu iz institucije i kaže sve je super, samo ova tezga kad bi mi legla u Bijeljini za jedno 100 evrića, 150, to bi bilo sjajno.
Kako stojite vi sa tim? Jel biste vi sad u instituciju ili biste malo ovako putujuće pozorište? Ja bih ovako kako mi je sad, ne bih ništa menjao. Sasvim je dovoljno. Jeste vi vezani u pozorištu u Obrenovcu nekim ugovorima, platama, toga još nema? Ne, nismo vezani, samo imamo taj neki dugoročni dogovor koji se... Tako je da ćemo učestvovati kao obranovački diplomirani glumci u Nema nas mnogo tamo, nas je 4-5 u Četvoro, Obrenovcu glumaca i svakako u svakom smislu slučaju ćemo mi imati prednosti i imamo je. Tako je, ali takav dogovor imamo sa njima. Tako da ja se radujem svakako što je ta inicijativa pokrenuta, jer eto, kao što je Peđa rekao, sad idemo da radimo tu bulevarsku komediju, pa nakon toga Nušića, pa nakon toga još jednu dečiju, tako da imamo neki dugoročni plan da postavimo to pozorište na nogi kako treba. Ja verujem da ćemo uspjeti u tome. Da. Pa jedan kombi, onda turne. Ma da, to je sasvim kao dovoljno. nekad. Ja kad se setim onda u Jugoslaviji, tako krenu ovi stariji glumci, kako je to bilo? Idemo ovde, red muzike, red glume, malo komedije. Hvala vam puno. Hoćete kažete nešto što niste rekli do sada? Pa ne, ja mogu da vas pozovem, evo te posle emisije da dođeš da uživaš malo na mom splavu, da zanemarimo glumu i to. Pa da, pa tebi glumci nego na reku. Uvek vodi nekako na vodu. Tako je. Pa, kao Paja. Ja ne pijem dok Paja vozi. Hvala vam puno na gostovanju, a mi idemo na vremensku prognozu da vidimo kako nas vreme očekuje danas, narednih dana, posle pričamo malo o sportu, malo o kafici, malo o uživanju i tako dalje.